Aktuelne teme, zanimljivosti, kultura, studentske vesti, jedina slušaonica u kojoj studenti predaju. Slušaonica 6. Zdravo svima, dobrodošli u 122. epizodu. Danas su sa vama Maša Milosavljević i Mina Milovanović. Mina, nastavio se trend izbora na fakultetima, pa smo evo imali izbore i preko puta na FON-u, preko puta naših fakulteta na FON-u, pa smo imali izbore gde još smo imali izbore? Na arhitekturi. Da, na pravnom. Tako je, na ekonomskom. Da. Svuda lepo. Svuda lepo, da. Vide se neke promene, jel tako, na nekima. Da. Neki imaju izbora, a neki baš i ne. Pa da, kako ti, Mina, biraš kad nemaš izbora? Pa kako da biram? Neću da biram. Pa tome će nam nešto više reći u studentskim vestima Nikola Nikolić. Humanitarna projekcija filma Ljubav i neposlušnost moja održana je u ponedjeljak u amfiteatru Fakulteta političkih nauka. Autor i producent filma, Luka Đurapčević, poručuje da je cilj filma sloga našeg naroda i dodao da će prikupljen novac od ulaznica biti doniran ugroženim porodicama i manastirima na prostoru Kosova i Metohije. Izbori za članove studentskog parlamenta održani su u ponedjeljak 15. aprila na Fakultetu organizacionih nauka. Kandidature za studentski parlament fakulteta podnele su dve liste, jedinstvena lista FON-a i lista za prava studenata. Prema nezvaničnim podacima, jedinstvena lista FON-a osvojila je većinu sa 53% glasova. Lista za prava studenata osvojila je 47% glasova. Na glasanju koje je trajalo od 10 do 17 časova nije bilo neregularnosti. U humanitarnoj akciji dobrovoljnog davanja krvi održanoj u četvrtak na Fakultetu političkih nauka krv je dalo 37 studenata. Akcija je trajala od 10 do 17 časova. Studenti neformalne studentske grupe Stav su utorak 16. aprila blokirali izbore za studentski parlament Filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Kao osnovni zahtev, studenti traže izmenu člana 19, koja se tiče ukidanja obaveza preuzimanja obrazaca od izborne komisije prilikom pružanja podrške kandidaturi neformalne grupe. Pored ovog zahteva, studenti zahtevaju ponavljanje izbora. Mina, da te pitam nešto, šta ti misliš o političarima inače? To je baš teško pitanje da bih ti rekla ovde. Reći ti na kafi. Dogovoreno može. Ali politika to je prosto nešto od čega ja mislim mi u Srbiji najviše živimo. Živimo, da. Živimo i politiku i za politiku. Da, pa to je jedna od bitnih stvari. Politika je sve, i kad uđeš u prodavnicu i kad vodiš dete u vrtić, sve je to politika. Jeste, upravo si, ja puno govorimo o tome u slučaju Kosova, trenutno takozvane države Kosovo. Da. I možda nešto više o tome, a i o nekim važnijim političkim temama, aktualnim političkim temama reći će nam Tamara Luković u našoj stalnoj rubrici Ko šta zašto. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić doputovao je u Mostar prvim letom Air Srbije na novoj direktnoj liniji od Beograda do tog grada i započeo je dvodnevnu radnu posetu Bosni i Hercegovini. Predsjednik je poručio da će nova aviolinija dodatno povezati dva naroda. U Mostaru se sastao sa predsjednicom Saveta ministara Borjanom Krišto i zamjenikom predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Na otvaranju 25. Međunarodnog sajma privrede u Mostaru prisustvovaće i predsjednik Aleksandar Vučić. A sastaće se i sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom. Većina poslanika Parlamentarne skupštine Saveta Evrope podržala je na plenarnoj sednici u Strasburu članstvo Kosova u ovoj organizaciji, posvećenoj ljudskim pravima i razvoju demokratije. Glasao je 171 poslanik, od kojih je za glasao 131, protiv 29, dok je 11 poslanika bilo suzdržano. Nakon glasanja ministri spoljnih poslova Saveta Evrope odlučuju da li prihvataju Kosovo kao najnovijeg člana. Srbija se protivi članstvu Kosova u toj organizaciji.
Iran je lansirao više od 300 dronova i projektila ka Izraelu, u znak pobune za napad na iranski konzulat u Damasku. Iz Izraela navode da je 99% presretnuto i da je pričinjena minimalna šteta. Teheran procenjuje da je pogođena bar polovina ciljeva. Održana je hitna sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na zahtev Izraela kako bi se Iran osudio za teško kršenje međunarodnog prava. Andrej Obradović je sa svojom cimerkom priveden 14. februara kada je policija nasilno upala u njihov stan na Paliluli radi pretresa stana. Andrej štrajkuje glađu od 12. aprila, njegovo stanje se pogoršalo i on je odveden u klinički centar. Također mu je i zakazano saslušanje u tužilaštvu i on je saslušan. O tome ćemo upravo razgovarati u centralnom intervjuu koji sledi. Andrej Obradović. Saslušan je u sredu u Prvom osnovnom javnom tužilaštvu. Od brutalnog iživljavanja policijskih službenika nad njim i njegovom cimerkom do dvomesečne tišine institucije u Srbiji i tek pokog pojavljivanja njegove priče u medijima. A Andrej poručuje: naoružajmo se, ne pištoljima, već strpljenjem i istinom. Sloboda ili ništa. Sa našim gostom, koji je u ovom trenutku Andreju pravna podrška, Bojanom Lazićem, razgovaramo o ovom slučaju, ali i o drugim slučajevima protivpravnog postupanja prema LGBT+ osobama u Srbiji. Bojane, hvala što ste pristali da budete naš gost. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Saslušanje je završeno. Krivična prijava protiv policajaca Dubravka Despotovića i Strahinje Vukovića je podneta pre 2 meseca. Šta kaže tužilaštvo? Iako smo i krivičnu prijavu podneli pre 2 meseca, dakle, njega tužiteljka koja vodi predmet kod koje on juče bio nije uopšte pozvala, iako je on podneo krivičnu prijavu, dakle nije ga uopšte pozvala da da svoju izjavu pred istražnom postupku o tome. To je zaista, da kažem, sramno, to mogu da kažem, jer je neverovatno da neko ko podnese krivičnu prijavu i ko je doživio tako nešto ne bude 2 meseca saslušana. I nakon što je on započeo, kažem, znači, to je dosta govori o stanju institucija, tek kad je on započeo štrajk glađu, dakle on je započeo štrajk glađu, on je trajao 5 dana i recimo 3. dan njegovog štrajka glađu je dobio poziv telefonom lično od tužiteljke, što je svojevrsni presedan, jer obično se u svojstvu građana pozivaju, da kažemo, ljudi pozivom pismenima i to uvek za 7, za 15 dana, znači nikad ne dobijate poziv dana za sutra. On je dobio poziv bukvalno za sutra, znači za 1 dan je dobio poziva, što je očigledno, tako su se upalile neke lampice, alarmi u tužilaštvu, da zaista moraju da poštuju zakon. Mislim, neverovatno je kad mi moramo da štrajkujemo glađu da bi neko poštovao zakon. Dakle, ništa ona nije učinila, ništa ona njemu nije učinila sad kao sažalila se pa učinila, nego ona je kršila zakon time što ga nije pozvala. I to je, dakle, juče bilo to saslušanje i on je dobio svojevrsna, uslovno rečeno, obećanja, dakle, nije ona njemu ništa konkretno obećala, pa ona je rekla da će, iako je inače ta tužiteljka poznata, mi smo saznali da ona je poznata kao neko ko odbija krivične prijave jako onako lagodno, odbija krivične prijave koje su podnete protiv policajaca, da najčešće te krivične prijave idu njoj i da je poznata kao neko ko to odbija, ali u ovom slučaju to baš nije smela. Bila je jako onako blaga, hajde tako da kažemo, i prema advokatu našem Milošu Jankoviću, bivšem zaštitniku građana, i prema samom Andreju, tako da ipak joj nije baš bilo sve jedno ovaj ceo pritisak javnosti i uopšte sve ono što smo mi pokrenuli. Ja ću vas podsjetiti da smo mi pod ovom slučaju organizovali i konferenciju za medije u Fradipo centru, na kom smo izneli to sve. Live kad je bilo. Jeste, to je majka Andrejeva i ja smo tada govorili i nakon toga kada nam je u prvom stepenu odbijena pritužba na rad policijskih službenika, što je nešto što se podnosi uz krivičnu prijavu, ali postupak je pred MUP-om, kada nam je to odbijeno, mi smo organizovali protest na Trgu Republike, koji je takođe imao različite implikacije. Nakon toga smo optuženi u režimskim tabloidima da smo dileri droge i tako dalje. Doćemo do toga, da. Bilo je tu svašta, mislim, za ovo 2 meseca se stvarno svašta dogodilo, ali eto, da sad zaključimo ovo što si me pitala, to što je bilo juče sa saslušanje. Kažem, ta obećanja su da će se nastaviti postupak, da će se prikupiti svi dokazi, da će tužilaštvo dati sve od sebe da se utvrdi činjenično stanje, kako jeste. Tako da vidjet ćemo, naravno mi ćemo izveštavati javnost, pratit ćemo ovaj slučaj jako detaljno i toliko za sada što se tiče tužilaštva.
A policija je tog 14. februara došla u stan u kome su živjeli Andri i njegova cimerka po prijavi da se tu nalaze narkotici. I koliko smo uspjeli da ispratimo, oni su razbili vrata od stana i ušli su bez naloga za pretres ili je nalog bio ili nije. Ono što je, da kažemo, najtačnije jeste da oni jesu, već od tog trenutka počinju nezakonitosti. Dakle, po zakoniku o krivičnom postupku, sad vi na FPN-u znam da ne volite baš toliko zakone, ali mislim, nisam ni ja baš toliko sad da ih obožavam, ali prosto ovo su baš proceduralne. Da, ali važno da se poštuju, naravno. I ono što je tu bilo važno na početku, znači kada vi dolazite na pretres ne izgleda kao u filmovima, tako što vi razvalite vrata, te lica koja su unutra, bacite ih na pod, kao što su to učinili policajci Andreju, toj devojci i tom dečku koji su tu bili u stanu. Oni su njih, dakle, bacili kao, znači, stvari su ih bacili na pod, stavili su im čizme na leđa, uperili su im oružje u glavu, kao da su najveće ubice i narkodileri, znači, kao u tom nekom maniru, kao u filmu, praktično. A po zakonu, dakle, vi, naravno, policija ako ima sumnju da se u nekom stanu ili bilo gde vrše neka krivična dela, u ovom slučaju za njih da se uživaju opojne droge, oni su, znači, po zakoniku o krivičnom postupku trebalo da pokucaju na vrata, da kažu, izvinite, mi imamo sumnju da se ovde uživaju opojne droge, da li možemo da izvršimo pretres stana i da pokažu nalog za pretres. Tako počinje pretres stana. Ako oni koji su tu u stanu kažu, ako ih ne puste, ne žele, onda policija ima pravo da primjeri neku uslovno rečeno silu, ali ne da nikog sada tu prebiju i da bace na pod, nego da uđu malo, da kažemo, da silom uđu u stan. Ali naravno to se u ovom slučaju ništa nije desilo, oni su vrata razvalili, mi smo slike razvaljenih vrata pustili u medije, tako da oni su, znači, još od tog trenutka potpuno, a što se tiče naloga za pretres, oni su ga formalno imali, ali su ga pokazali tek na kraju pretresa, umjesto na početku kad su ulazili u stan. Tako da je, znači, na samom početku toga, da ne ulazimo uopće sad u ovo sve što se desilo u toku stana i posle policijske stanice, znači, to je već nekoliko nezakonitosti i nekoliko krivičnih dela. Vi radite u udruženju koje se bavi mapiranjem i dokumentovanjem zločina iz mržnje počinjenim na LGBT plus osobama. Udruženje također pruža psihološku i pravnu podršku tim licima, ali sarađujete i s institucijama koje su nadležne za rješavanje takvih slučajeva. Pitanje je udruženja da se zna koliko su te institucije responsivne i koliko sarađuju sa vama. Pa evo sad na ovom primjeru to može dosta da se kaže o tome. Ja naravno ne mogu i nikad ne volim da govorim sve institucije ili ono kao uvek da govorim na opšti način, ali za policiju stvarno mogu da kažem, znači za 8 godina rada udruženja da se zna ili da kažem ove nekih godinu i duže koliko sam ja aktivno da se zna, 3 godine ali godinu dana baš aktivno, da je sa policijom najlošija saradnja. Iz prostog razloga što je nekako, rekao bih, znači Ministarstvo unutrašnjih poslova nekako najkonzervativnija institucija, ne u smislu čak političkih stavova i opšte društvenih stavova, nego što su jako nesaradljivi, ne žele da dele podatke za neke jednostavne stvari. Recimo, tokom Prajda, ne čak Europrajda kad se desilo najveći broj krivičnih dela, ali bilo kog Prajda, oni izađu u javnost i kažu bilo je recimo 100 privedenih i sad nas kao udruženje da se zna koje se bavi tim pitanjima, nas je zanimalo ko su ti koji su privedeni, šta su oni uradili, jer mi ne znamo, mi tokom Prajda, mi smo u onom obruču u centru grada i mi ne znamo šta se van tog obruča dešava, ali nas interesuje kad se to završi, oni nam recimo nikad ne odgovore, ja ih zamolim da mi daju koliko je bilo incidenata, šta su ti momci koji su tu bili privedeni pokušali, nikada mi to ne odgovore. Također nikada ne dolaze na naše događaje. Mi imamo nekoliko publikacija koje smo publikovali kako policija treba da radi, kako treba se postupa sa LGBT plus osobama. Hteli smo da radimo obuke sa njima, dakle to apsolutno nikad... Ili imaju neke objašnjenje zbog čega ne? Pa jednostavno ignorišu te pozive. Postoje ono, ne znam da li ste to ispratili, to je ranije bilo, postoje takozvani institut oficira za vezu. Da, još uvijek postoji. Zapravo skoro su mi na mail odgovorili, još sam ih pitala. To su oficiri za vezu sa LGBT plus osobama, to su dakle, mada sad, to je sad posebna tema, oni su, dakle, to su policijski službenici koji rade u MUP-u, Ministarstvu unutrašnjih poslova, i koji su spona između nas, LGBT plus zajednice i policije, i koji nama treba da se nađu kada se dese ovako neke urgentne situacije, da mi možemo da okrenemo broj telefona, da pozovemo, molim te, Marko, Pero, molim te dođi, treba nam hitno policijska zaštita, policijska podrška. I to sada, ono što su moje iskustva s tom saradnjom, jeste šta je to problem. Znači, u Novom Sadu to mnogo bolje funkcioniše, ta oficirska zveza je mnogo bolja, ovdje u Beogradu mnogo slabije, jer jednostavno čak ih ne krivim toliko te ljude lično, jer čak su i oni su deo LGBT zajednice, nego su oni prosto, to njima nije neka primarna zaduženje. Njima je to, znači tim ljudima, oni su zaposleni u MUP-u, oni su policajci, policijski službenici,
komandiri već u kom su činu, ali to je njima tako 10. zaduženje. Znači njima je ono kao pozvao ih je njihov nadređen i rekao, ajde sad ovo LGBT osobama da učinimo, ti, evo tebi bavi se ovim, ali kao neko 10. zaduženje. Znači njima to nije. I onda ako je nekome to nije primarno zaduženje, ako se neko bavi time tek onako usput, kažem opet ne krivim lično te ljude, nego prosto nema ljudi, znači kad nije im to primarno, onda oni to i ne obraćaju mnogo pažnje na to. Tako da se taj institut nije toliko pokazao efikasno, ali što se tiče ostalih institucija, mi imamo dobru saradnju sa Poverenikom za zaštitu ravnopravnosti. Znači, s tom institucijom stvarno mogu da kažem, to je dobra saradnja i gospođa Brankica Janković je nama naše pritužbe uvek, da kažem, gotovo uvek usvaja i sa njima je dobra saradnja, dolaze naše eventove. Sa Zaštitnikom građana je također, da kažemo, korektna saradnja. Malo je sa njim komplikovanija saradnja, njihovi postupci traju jako dugo, mi tek nakon godinu dana dobijemo odgovor na pritužbu, tako da mislim da oni imaju više probleme sa njihovim postupanjem, dakle, koje nije toliko efikasno. Sa tužilaštvom mi tek treba da počnemo da radimo, imamo sada na jednom projektu obuku tužilaca, tako da zavisi, dakle, stvarno su različiti su oblici saradnje, ali mi se trudimo s institucijama da radimo, jer institucije su tu za nas, dakle, one služe za građane i građanke ove zemlje. Sad mi ovdje govorimo o Andreju, ali pored njega koliko postoji ovakvih slučajeva? Pa mi svake godine publikujemo jedan izveštaj koji se zove Transfobija i homofobija u Srbiji, gde pobrojamo, to je da kažemo neka naša glavna aktivnost, to je monitoring slučajeva zločina i mržnje nad LGBT plus osobama i negde svake godine se taj broj povećavao, dakle mi i kvantitativno i kvalitativno opisujemo te slučajeve i evo recimo reći ću vam sada, tu uvek radimo za prethodnu godinu, mi ćemo sad krajem juna izveštaj za 2023. Pustiti u javnost i organizovati promociju tog izveštaja, gde želimo da ukažemo jako detaljno na broj slučajeva zločina i mržnje nad LGBT plus osobom u Srbiji, koliko znači LGBT plus osoba je doživelo i koja je struktura tih incidenata i taj broj je za prošle godine negde oko, mislim da će biti tačno 85. Dakle, 85 incidenata motivisanih homofobijom i transfobijom bi bilo prošle godine, koji su nama prijavljeni. Ja tu uvek moram da kažem da se ogradim. To naravno, to je samo onaj broj koji je nama kao udruženje da se zna prijavljen. Naravno da je taj broj daleko veći. Dakle, pogotovo u manjim mestima. Pogotovo u manjim mestima. To je ono što uvek volim da se ogradim, jer nekad ljudima to i ne zazvuči kao neki veliki broj, ali to je broj koji je nama prijavljen, koji smo mi procesuirali sa licima sa kojima sarađujemo, odnosno sa kojima radimo, koje pravno zastupamo i kojima pružamo psihološku podršku. Taj broj je, nažalost, daleko veći, jer, nažalost, u Srbiji se i dalje LGBT plus osobe ne ohrabruju da prijave nasilje, kao što ti rekla, naročito u manjim mestima gde je naročit strah od autovanja. To je ono što je primarno njihov najveći strah, što nam oni kažu, jer oni kada dožive neku diskriminaciju na postu ili bilo gde, a u nekom manjem su mestu, praktično sve van Beograda i van Novog Sada se računa pod manja mesta, to je jedino, da kažemo, nešto slobodnije, mada ja čak ne bih ni Beograd i Novi Sad toliko govorio kako su to mnogo otvoreni gradovi, kako je tu neka sloboda, jer veliki broj incidenata nama dolazi najtežih zapravo iz Beograda. Tako da ne bih ni zabrano sad, ali zamislite, kažem, kad ste u malom mestu i doživite neku diskriminaciju, vi onda morate da idete u policiju, tako da prijavite to. A vi kad odete da prijavite to u policiju, vi se morate autovati, jel tako? Dakle, vi morate reći, ako se autujete, ako je malo mesto, svi se znaju između sebe, to je dosta veliki rizik, nažalost veliki broj. Evo, recimo, gej muškaraca živi potpuno, da kažem, diskretno, odnosno ne znam za njihovu seksualnu orijentaciju, mnogi su čak i oženjeni mimo i te slučajeve, imaju i porodicu i zaista oni prosto jako su u teškoj situaciji da o tome javno govore, ali sad je to, da kažem, neka druga tema za neki drugu emisiju. A koliko tih slučajeva bude rešeno? Što se tiče, sad zavisi u kom smislu rešeno, ali ja bih rekao da 2/3 tih slučajeva, to je zapravo bilo za prethodni, tek treba za prethodnu godinu, ali za pretprošlu godinu, 2/3 ostane samo na prijavi. To je, da kažemo, neka onako sumorna, tužna činjenica. 2/3 ostane samo na prijavi. Šta znači na prijavi? Da je podneta krivična prijava, da je tužilaštvo zaprimilo tu krivičnu prijavu i da po toj krivičnoj prijavi nikad nije postupilo. Znači stavilo u fioku i nikad nije postupilo. Ova 1/3 slučajeva ostalih, oni su nešto malo procesuirani u smislu da je započeta istraga, da su saslušani, oštećeni, da je eventualno podignuta optužnica, možda do 85 slučajeva, možda u 2 slučaja ili 1 slučaj da je podignuta optužnica, a možda u 1 slučaj da je neko osuđen. Znači to je jako, jako loše, znači jako loša statistika. Nažalost, dakle, oni koji ugrožavaju LGBT plus osobe, koji vrše nasilje nad njima, gotovo sa ovakvom statistikom ja mogu da kažem da skoro nikad ne odgovaraju.
Jasno. Sad da popričamo malo o medijima. Od kada se desio Andrejev slučaj, mali broj medija se zapravo bavio njime i izveštavao o njemu. Mi bismo posebno izdvojili jedan slučaj, u pitanju je dakle teksta Aloa, koji je napisala novinarka Sofija Lolića. Njegov naslov je sljedeći, citiramo: Otkrivamo. LGBT udruženje, da se zna, prodaje drogu u svojim kancelarijama, borba za prava gej osoba im je paravan za djelovanje. Da li možete malo da mi prokomentarišete taj slučaj? Da, to se desilo nakon protesta, pošto smo mi na toj konferenciji za medije eksplicitno optužili lica, to je ono što ja uvek radim, dakle nikad ne volim da kažem cela policija, celo tužilaštvo i tako dalje, nego uvek volim i ja sam imenovao, dakle da su to i sada ću ih imenovati, dakle Dubravko Despotović, Strahinja Vuković su najviše izvršili, dakle ta dva policijska službenika su izvršila najveće nasilje, dakle fizičko i psihičko i seksualno, i drugi policijski službenici koje nismo imenovali jer nisu bili u nalogu za pretres i bili su pod fantomkama pa nisu mogli za to, ali zato smo mi u krivičnoj prijavi naveli i NN policijske službenike, dakle bilo ih je još dvojica koji su tu prednjačili u tom nasilništvu. I nakon što smo organizovali taj protest na Trgu Republike gde smo ponovo njihova imena ponovili, javno ponovo, i uvek ću ta imena ponoviti dokle god oni ne budu odgovarali, mi smo, izašao je dakle tekst u Alovu pod tim naslovom, koji je očigledno bio dakle naručen, koji je bio očigledno uloga tog teksta je bila da nas zastraši. A mislite od strane koga je naručen bio? Pa ja verujem sada, dakle sad je to pitanje koje je direktno koje je bio nalogodavac tog teksta, ali nije da me toliko to interesuje, nek se time bave sud kada budemo podneli, mi smo podneli već savjetu za štampu, pošto je to prvi korak to, ali kada budemo pokrenuli postupak parnični protiv dnevnog lista Alo, onda će sud da utvrdi ko je taj tekst naručio. Ali meni je više to interesantno, dakle šta je bila uloga tog teksta, da zastraši nas, jer oni ne pominju tu slučajno i naše kancelarije i tako dalje, gde su oni hteli dakle, da nas zastraše, da prosto da ugroze naš rad i da diskredituju naš rad. To je naravno uloga tog teksta bila, a taj tekst je vrlo interesantan jer je on toliko amaterski napisan, sad ste vi sa novinarstva mnogo stručni da ocenite da li je neki tekst kako je napisan, ali je interesantno, prvo je interesantno to što znači taj izvori u tom tekstu na koje se oni pozivaju da se mi bavimo trgovinom droge su Priča se po gradu, to je prvi izvor, a drugi izvor znači prvi izvor je Priča se po gradu da trgujemo drogu, a drugi iz bliskih izvora. To su izvori, to su izvori od kojih su oni saznali da mi dilujemo drogu. Inače, ja ne verujem da bi taj tekst ta novinarka, znači, ako može se nazove novinarkom, napisala uopšte, da su oni znali da su naše prostorije u Kulturnom centru Božidarac, dakle, praktično u gradskoj ustanovi, državnoj ustanovi, dakle, to je na Vračaru Božidarac, verovatno ste prolazili tu, tu su imamo tu jednu našu kancelariju da i pružam psihološku podršku, tako da su oni praktično time optužili i državnu ustanovu da to radi. Ne verujem da su malo čačkali, da su videli gde smo mi da bi to uradili, imajući u vidu da je Alo, da kažemo, prorežimski mediji, tako da su oni tu, također onaj print screen iz policijske uprave Crne Gore, dakle oni su kao u toj vesti, ima fotografija gdje je droga naslagana i neko oružje, a dole piše puzac put Crne Gore. Da. Znači stvarno tekst je napisan kao ono, pa ja ne znam, ja mislim da ono i brucoši novinarstva bi se smijali na to. Brzinski je napisan tekst. Da, znači očigledno to. Međutim, taj tekst nije bio jedini, nakon toga je nastavio Informer da tu kampanju gdje je imao emisiju jednu od pola sata u okviru tog nekog njihovog dnevnog programa. Imali su emisiju od pola sata gdje su gosti bili uvaženi sagovornici Miša Vacić i Saša Borojević, cenjeni sagovornici Informera, gde su oni u toj emisiji znači nastavili, govorili su znači o našoj organizaciji, govorili su da se mi time bavimo, da nam je borba za ljudska prava samo paravan za to. Tako da je to znači orkestrirano, čim dolazi iz Informera i Aloa, dakle jasno vam je dakle da je uloga dakle da se mi zastrašimo, da prestanemo da radimo ovim. I znate zašto mi samo to još dokaz i neću više mislim o tome govoriti. Mi smo također pre nego što se i protest desio, kada je ova devojka koja je također znači sa Andrejem bila tu u stanu, nama je u policiji, njoj i advokatu i nama koji smo bili ispred, nama je rečeno u MUP-u kada je bilo saslušanje po pritužbi, ne sad u tužilaštvu, nama je rečeno od strane tog nekog komandira policije, nama je rečeno što vam je trebalo da izlazite u javnost, mnogo ste pogrešili,
Sve smo mi mogli da završimo u 4 zida, sve ovo, zažalit ćete zbog toga i svi možete i vi, i znači i tu devojku ste rekli, advokatu i nama da se zna, svi možete, svi ćete popiti krivične prijave zato što ste širili paniku i nered tom vešću. Oni su vama pretili. Da, oni su nama pretili, apsolutno, dakle, to sam ja baš rekao i u medijima, oni su nama, znači, tu praktično direktno pretili. Naravno, to je bilo pre mjesec dana, naravno od toga ništa nije bilo što su oni pretili, znači to su sve mehanizmi koji su oni pokušali da nas zastraše, da mi ućutimo u ovom slučaju, ali naravno to im nije uspelo jer mi jednostavno borba za ljudska prava ne poznaje strah, tako da smo mi naravno nastavili i nastavit ćemo ovome da pričamo. Što može da se očekuje u Andrejevom slučaju? Da li će on dobiti zadovoljavajući epilog? Ono što je jako bilo važno juče i meni je zaista drago i to je ono što sam ga ja molio svih 5 dana, sam provodio tamo sa njim ispred Skupštine da prestane sa štrajkom glađu, to je za njega, mislim za svaku osobu i da je najzdravija na svetu je loše da štrajkuje glađu, a za njega naročito koji je doživio policijsko nasilje, koji ima zdravstvene probleme, i pre nego što je to nasilje počelo, tako je, za njega je stvarno to dodatno, znači mnogo više nego, kažem, nekoj zdravoj osobi, da, pošto su neki komentari tamo poveli na internetu, mislim i takvih je bizarnih komentara bilo, prošlo 5 dana, odmah prekinuo štrajk glađu, kao bez gladi može 40 dana, pa čekajte, pa nismo mi svi u istom zdravstvenom stanju, iste kondicije, da možemo da ne jedemo tolike dane, pa da nam ne bude ništa, znači nismo svi na tome isto, tako da je neverovatno da je bilo i oni koji su podržavali štrajk glađu u smislu izgladnjivanja. To je za mene stvarno suludo. Ja sam i ovim dani kada sam govorio u medijima rekao da ja podržavam njegove zahteve i uopšte njega kao njega već 2 meseca mi smo aktivno, mi smo svakodnevno zajedno se i družimo i mu pomažemo pravno i psihološki, ali naravno taj čin nismo mogli da podržimo, jer prosto ugrožava njegovo zdravlje. Ali ono što je sad, što će dalje biti, dakle on je ipak u tom tužilaštvu dobio neko, ja ne bih rekao ohrabrenje, ali svakako krivična prijava nije odbačena, nastavit će se postupak i on je odustao od štrajka glađu i naravno pod našim nekim, da kažemo, pod našim molbama. Ono što se sada dakle očekuje jeste da u utorak će biti saslušan i taj još jedan dečko koji se tu bio nalazio u stanu, nakon toga će tužiteljka verovatno saslušati i te policajce koje mi optužujemo i druge, tako da će se postupak nastaviti, mi ćemo na društvenim mrežama aktivno izveštavati o tom celom slučaju, tako da se ja, takođe u Ministarstvu unutrašnjih poslova će se ići na komisiju za rešavanje pritužbi, dakle tu se vodi postupak i ja se nadam da će Zaštitnik građana koji je obišao Andreja ispred Skupštine, da će on takođe se, da kažemo, izjasniti o tome i da će i on dati svoje neko mišljenje, iako taj postupak s njim traje jako dugo kod Zaštitnika građana, ali se nadam da će i on izaći sa svojim stavom, da li je to bilo, pošto i on pokrenuo proceduru. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i nadamo se da ćete pored svih zastrašivanja i dalje nastaviti da radite to što radite. Hvala vama na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala. Takođe. Ne dam, čoveče, ne dam. Šta ne daš, Kićo? Ove karte za Fashion Week. Kićo. Održan je i ove godine Fashion Week u Beogradu, u Luki Hangar, gde smo imali priliku svašta da vidimo. Da, a najvažnije što smo mogli vidjeti jesu haljine koje je dizajnirala Angelina Aćimović, devojčica koja je nastradala u masakru u školi Vladislav Ribnikar. Tako je, a nešto više o kulturi reći će nam Una Pajić. Održan je 53. Beogradski Fashion Week u Luci Beograd. Ovogodišnja manifestacija pod sloganom Maštaj predstavila je spoj ljudske kreativnosti i veštačke inteligencije kroz kreacije domaćih mladih dizajnera. Jedna od revija koja je okupirala pažnju jeste Angelinina haljina, posvećena maloj Angelini Aćimović, devojčici koja je stradala u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Mnoge poznate ličnosti iz sveta muzike i filma našle su se u ulozi manekena, među kojima pevačica Nevena Božović, koja je istakla da rado sarađuje sa domaćim dizajnerima. Večeras nosim Mariheb, Marine Milovanović, a inače imam jako dobru saradnju sa domaćim dizajnerima i nekako uvek koristim priliku da nosim nešto što je naše, nešto što je od naših dizajnera i čak i da kupujem. Tako da uvijek ima nešto zanimljivo, nešto drugačije što ne možete da nađete baš u radnju. Među onima koji su i ove godine podržali domaće kreatore bila je pevačica Ana Đurić, poznata pod pseudonimom Konstrakta, koja je za ovu priliku i sama dizajnirala styling. Ovo je mebel što za fotelje, to sam sama sastavila, tako da je inspiracija jedna lepa fotelja.
53. Beogradski Fashion Week je otvoren 10. aprila i trajeće do 17. aprila. Na velikoj sceni Ljuba Tadić u Jugoslovenskom dramskom pozorištu održana je premijera predstave Mihael Kolhas, Henriha von Kleista u režiji Borisa Lijaševića. U priči o čoveku koji na putu kroz Saksoniju ulazi u sukob sa lokalnim vlastima igraju Vojin Četković, Voja Brajović, Miodrag Dragičević, Milena Vasić, Srđan Timarov i Aleksij Belogrlić. Umetnički klaster Silosi zajedno sa ekološkim projektom Gaia Pokret organizovao je prvi botanički bazar u gradu. Organizatori su sproveli radionice izrade terarijuma i nege sobnih biljaka. Na istoj lokaciji mogle su da se razmene i kupe biljke, pribave saksije, eterična ulja kao i prirodne sapune. I sledi nam rubrika koju, niko u našoj redakciji ne voli, niko neće da radi vesti iz sporta. Da, uglavnom svi beže u neke druge. Tako je, i mi voditelji ovde kad sedemo, mi prosto ne znamo kako da najavimo vesti iz sporta, jer to je, znači... Kao matematika. Matematika nije. Meni je to kao hemija, bukvalno. I to ona organska, molekularna hemija. Svako ima neki. Jovana i obično se raspravljamo o Zvezdi i Partizanu, ali nećemo sada teške teme, pa... Ko nam donosi sportske vesti ove nedelje? Ajde, reci mi. Ja da kažem. Rekla sam ćeš ti, Maša, da kažeš. Dobro, reći ću. Najavi kolegu. Vesti iz sporta ove nedelje nam donosi Aleksandar Skokna. Fudbaleri Radničkog 1923 ostvarili su pobjedu na gostovanju ekipi Voždovca rezultatom 2:1 u poslednjoj utakmici 30. kola Mozart Bet Superlige. Gosti su poveli u 10. minutu sjajnim golom Đurića, dok je Voždovac izjednačio u 17. minutu golom Đurđevića. Pobedonosni gol za Radnički postigao je Vidosavljević u 71. minutu i na taj način su Kragujevčani preskočili Čukarički i završili na 5. mestu i nastavit će borbu za Evropu, dok je Voždovac 10. i borit će se za opstanak. Košarkaši Crvene zvezde pobedili su SC Derbi 83-81 u prvoj utakmici osmine finala ABA lige. Crveno-belo je do pobede predvodio Miloš Teodosić koji je postigao 17 poena, dok je kod gostiju najefikasniji bio Tomislav Ivišić sa 14 poena. Druga utakmica između ova dva tima biće odigrana u ponedeljak 22. aprila u Podgorici sa početkom od 18:30 časova. Srpski teniser Dušan Lajović izborio je plasman u drugo kolo ATP turnira u Barceloni pobedom nad Argentincem Diegom Švarcmanom od 2:0 u setovima. Lajović je od početka bio ubedljiv i prvi set je osvojio 6:1, dok je drugi set također lako dobio rezultatom 6:2. U sljedećem kolu igraće protiv Francuza Iga Imbera, trenutno 13. plasiranog tenisera na ATP listi. Za kraj ne tako lepe nedelje što se tiče vremenske prognoze, moramo sada da se odjavimo i da vam poželimo lep vikend. Koliko je to god moguće s ovim temperaturama, nadamo se da ćete ostati zdravi i da niko neće doživjeti srčani udar od naglih promjena vremena. A mi se slušamo i sledeće nedelje. Pozdrav! Ćao! Aktuelne teme. Zanimljivosti. Kultura. Studentske vesti. Jedina slušaonica u kojoj studenti predaju. Slušaonica 6.